Care nebeski, utešitelju duše, istine koji sude i sve ispunjavaš, rizni se dobari, davači života, dođi u sebi su nas i očišćen svakaj neće što te spasi, blagi duše naše. Amin. Izvolite, sedite, dragi braći i sestre. Znači, možeš ovdje da nećeš mogu ti privučiti, ako hoćeš da si ti ova tvoja tipa koja se prošla. Drage braći i sestre, pomaže Bog. Našeg večerašnjeg predavača, koga smo ovako malo čekali, koji iz opravdanih razloga ove naše beogradske gužve, na koje on nije navikao, ili bolje reći, odikao se. Iz tog razloga je naravno bilo i zakašnjenje. Kaže, ne treba ga naročito predstavljati, pošto on svima vama poznat. Tema je brak i porodica. Naravno, čućemo to pre svega iz jednog manastirskog iskustva, ali naravno iz jednog ličnog iskustva koje otac, naravno, ima. Sa druge strane, i mnogi su naši učeni i duhovni ljudi pisali o toj temi, što od svetih otaca pa do nekih novijih vremena, pa će malo biti reći i o knjizi koju će koristiti otac Serafin. Oče, volim. Pomaže Bog, braći i sestre. Hristos se rađa, slavite. Tako pevamo u našim katavacijama. I evo, u iščekivanju ovog divnog praznika, rođendanstva Bogomladenca, evo jedno predavanje o braku i porodici. Kad sam se javio oču Arsenju, on kaže, hoćeš da nas ispričaš kako si pobegao, kaže, i klicno iz porodice u monaštvo. Nije to tema ovog predavanja, nego Prava sa mikrofonima, ne znam zašto. Čekaj, prava na... Ajme, možda ovako lakše. Za ovo predavanje mi je inspirisala knjiga grčkog arhimandrita Vasilija Bakojanisa Brak, duhovni podvig. Izdao je manastir Podmajne, odnosno štampali su Čuvari. Pokušao sam da nabavim ovu knjigu da imate danas ovde, da možete da je im kupite, imate sa sobom, međutim, knjiga je rasprodata totalno i očekuje se drugo izdanje. I to je velika šteta sad za ovaj trenutak, ali ja mislim, ovu knjigu treba da ima svako i ko se sprema za brak i svako ko je tek stupio u brak, neko su u braku mnogo godina, znači svako će tu naći nešto vrlo mnogo pametno i dobro. Naravno, zasnovana je na svetim ocima, na svetom pismu i kako sam pisac kaže, ne mora o braku da govori samo neko ko je u braku, znači veliki naši svetitelji, znači nego o takvoj temi će govoriti dobro one ko je bestrasan. Tako da su mnogi svetitelji pisali o tome, sveti Jovan Zlatorski i mnogi drugi, sveti Kozma Letovski, tako dalje. Znači, hteo sam da počnem celu priču sa i još jednom knjigom, to je ona knjiga Podarite ljubav od carice Aleksandre. Nažalost, nemam tu knjigu ovde sa sobom. Da li ima neko tu knjigu ovde sa sobom? Da ima neko iz Čuvara? I sada ću prepričati kako carica Aleksandra samo pre 100 godina počinje tu priču o braku. I kaže da je venčanje treba zapamtiti kao jedan od najlepših dana u životu. I dok se daju zaveti, znači pred sveštenikom, daju se stvari pred Gospodom i pred svetim anđelima, koji su tu prisutni.
Znači, treba da se pamti celoga života taj dan. I to su, znači, čuli i anđeli, i arhanđeli, sve što smo mi obećali. Znači, venčanje je jedan predivan čin, jedna predivna molitva. To nije privatna molitva. Znači, mnogi tako pobegnu kad dođu u crkvu, vide venčanje, aha, to nije naše. I odu. Ostanite nekad, zastanite, prisustujte, vidjet ćete kako je velika blagodat. Isto kao neka štenja. Znači, ne postoji privatna molitva u pravoslavlju. Svaka molitva je za sve nas. Znači, to je to što mi zaboravimo, što kaže, tokom godina i života zajedno. Ljudi na neki način uđu u neke vrste navika i onda, što kaže, život teče kako teče. Međutim, evo šta kaže kako kaže na početku pisa, svaki čovjek je jedna jedinstvena, neponovljiva ličnost. Ako na svetu postoji 6 milijardi ljudi, isto toliko ima i neponovljivih ličnosti. Dakle, niko se ni sa kim u potpunosti ne može složiti, ni sa svojim bratom, niti čak sa svojim bratom blizancem. Čovjek se čak ni sa samim sobom ne slaže. Danas govori jedno, a sutra drugo. Pa znači se onda složiti sa svojim suprugom, odnosno sa svojim suprugom. Neslaganje karaktera, uzrok razvoda, zagarantovane stvari. I ukoliko supružnički par nema volje da se bori, da očuva svoj brak, njihovo supružništvo postaće bokserski meč i na kraju će se raspasti. Ovo je razlog što je brak tajna velika. Ne toliko u duhovnom smislu kao sveta tajna, kao što je to, na primjer, sveta liturgija, koja predstavlja veliku svetu tajnu, već u smislu kako se dvoje ljudi različitih karaktera sjedinjuju u doživotno žive i doživotno žive zajedno u miru. Sveti Jovan Zlatovosti o svetoj ustanovi braka. Ova knjiga je u neku ruku vodič za dobro suprotništvo, za jedan lep i uspešan brak. Daj Bože da pomogne našoj Hristov braći i sestrama, muškarcima i ženama, kako bi svoje supružništvo doživjeli kao duhovni podvig, koji ih može visoko uzneti, veoma visoko, do nebesa. Amin. I sad kaže, druge razumemo u onoj meri u kojoj razumemo sami sebe. To je Jung rekao. Najbolji lekar je onaj koji je na sebi iskusio bolest. To je rekao Platon. Isto to važi i za naše duševne bolesti. Najbolji lekar je onaj čovjek koji se izlečio, ko se oslobodio svojih strasti i svojih slabosti, a to je svetitelj. Porodicu ne čine veštački roboti, nego ljudi koji imaju svoje strasti i slabosti. Niko nije savršen. Samim tim stručnjak po pitanju braka nije oženjen, nije ni rođen čovjek, već onaj ko se izlečio od svojih strasti i slabosti. Znači, svetitelj. Malo ću više čitati ovaj put, zato što je to toliko dobro napisano da je lepše kad se pročita, nego da se prepričava. Kaže, uzajemno dopunjavanje. Žena je stvorena od čovjekovog rebra. Znači, muškarcu nešto nedostaje. Dakle, muškarac u sebi osjeća neki nedostatak, te stoga traga za svojim delom koje je izgubio. To može posvjedočiti i sljedeći odlomak. Jedan otac postade monah zajedno sa svojim sinom koji je tada bio u dečjem uzrastu. Posle mnogo godina njih dvojica iz pustinje su uputišo u grad. Njegov sin, sad već mlad monah, prvi put se opreo u svetu i imao osjećaj kao da se nalazi na drugoj planeti. Prvi put u svom životu ugledao je žene kako šetaju grad. Gledao ih je začuđeno i pitao, oče, kakvi su ovo ljudi? Otac je odgovorio, to su monasi koji žive u svetu. Odgovorio je otac želeći da sina sačuva od loših pomisli, a njegov sin će na to. Povedimo sa nama u pustinju jednog od ovih monaha da nam pravi društvo. Znači, njegova priroda mu je sama instinktivno otkrila njegov izgubljen deo i on je poželio da ga povrati da bi nadomestio prazninu.
Isto to se naravno dešava i sa ženom. I ona traga za svojim ishodištem, muškarcem, za mestom odakle potiče. Između njih postoji jedna potajna žudnja, neka vrsta magnetske privlačnosti. Upravo na ovoj privlačnosti, na ovoj tajni i počiva brak. Znači, ne mogu, kaže, da zaboravim ono što mi je pre mnogo godina rekla jedna starica iz jednog malog sela koja je preminuo suprug. Sa duševnim bolom mi je ispropovedala. Imam dosta dobre dece, vole me, brinu se o meni. Nisam sama, međutim osjećam samoću jer sam izgubila svog supruga. Ne možeš da zamisliš kolika je bol kad izgubiš supruga. Veliku prazninu koju je iza sebe ostavila smrt njenog muža, nisu mogla da ispune ni njena dobra, mnogo broja deca, jer upravo ovu prazninu može da ispuni samo osoba suprotnog pola. Znači, kako kaže u Svetom pismu, nije dobro da čovjek bude sam. To je potpuno prirodna tendencija. Znači, da čovjek nađe svoju drugu polovinu ili da žena nađe svoju drugu polovinu. I to je prirodno stanje stvari. Znači, monaštvo je nešto drugo. Znači, pomoću blagodati Božje, onda može da se živi na taj način, znači, da se služi Bogu i da se ne bude u takvoj zajednici. Međutim, ono što je, što kaže čovjek u prirodi, jako je teško današnjem čovjeku da živi sam. Možda i zato što se toliko, što kaže, sebičnosti pojavilo, možda Gospod sad i popustio na nas ove materialističke patnje, jer sad i ne može čovjek sam ni ekonomski da opstane. I upućeni smo mnogo više jedni na druge. 70. godina što je bilo para i svega je bilo, samo nije bilo ljubavi prema Gospodu i nije bilo vere. Znači, i ljudi se onda ohladili, otuđili, i mnogo se uvukla sebičnost. I sad se, što kaže, mnogi i boje, i tekako se boje da uđu u bračnu zajednicu. Zašto? Pa kad se pogleda, ako znaš, kaže, prvo, čuo sam dvoje, kaže, imam, kaže, momka u Beogradu, a ja sam, kaže, u Kragujevcu. Pa kad se viđe, kaže, pa ne viđemo se, kaže. Nemamo dovoljno para da se vidimo. Evo, tako malu platu, one tako malu platu da ne mogu da plate put, da se sretnu. Znači, živimo u jednom takvom vremenu i sad oko nas, kaže, ako neko misli da će, kad traži nekakvu veliku sigurnost, nje nema. Znači, kad pogledamo brakove oko nas, koliko se ljudi, što kaže, svađaju i koliko ima razvoda, koliko ima patnje, i to zada jedan drugi strah. Može bliže mikrofon, ne čuje ovaj pozadnji. Da. Evo, je tako je. Može da peta. Znači, ljudi su se uplašili nekako i sad ovi mladi su kaže, sve nešto crde pazar, pa ne mogu se odlučiti do 40. godine. Naši, što kaže, dedovi, pradjedovi, bake, da su bili tako škrti kao mi danas ne bi bili ovdje. Nego su oni nisu gledali da će dete da ide na tenis, da će da ide na fakultet, da će da uči francuski. Nego su rađale bake od 7 do 17, koliko Bog da dece. I zato smo mi pretekli balkanske ratove, turske ratove, prvi svjetski rat i drugi svjetski rat. Jer da nije bilo takvog građenja, mi bi već u prvom svjetskom ratu bili gotovi. A kad čovjek počne život sa 30-40 godina, šta, bit će jedno, dete ili jedno, i tako dalje. A sve što smo stariji, sve je teže. Znači, zato su se nekada mladi uzimali sa 20 godina. Kad je čovjek u najveće stanje, pa da od 20. do 30. napravi se kuća, izlazi se petoro dece i tako dalje, i tako dalje. I dok mi, dok ovi beogradski studenti završe fakultete, ovi tamo, recimo, koji su izbačeni iz škola, vidi,
već imaju kuću, dva automobila, sedmora deca i tako dalje. Tako da, ispalo je da ono što smo imali kao nekakve ideale tamo za vreme te komunističke vlasti, to sad više uopšte ne važi. I da završimo dva, tri fakulteta, nije sigurno da ćemo imati posao. Druga stvar što svake godine umire jedna Subotica, 30.000 ljudi, više nego što se rađa. A dve Subotice se isele, a taj broj je sve veći i veći. Znači, niko neće da radi za male pare, neće da se žrtvuje. A Gospod je rekao, nema veće ljubavi od te, nego da neko da život za bližnjega svoga. Znači, ljubav je žrtva. Naši su stari bili tako i vaspitani i znači nije bilo teško da se žrtvuju. Ko nije spreman na žrtvu, ne treba nije da ulazi. Ubrano. Evo sad ćemo ovdje da vidimo kako je ovaj pisac opisao model dobroga čoveka. Evo, da kažem prvo, za suprotni, što kažem. Ne želim da živim u kući mog muža, kod svekrva i svekra i svekrve. Ne želim ovo, ne želim ono, govori jedna žena svom duhovniku. A on je značajno upitao, reci mi, čedo moje, jesi li ti udata ili si neudata? Ma oče, to znate, udata sam, kažem. Međutim, čedo ti govoriš tako kao da si neudata, kao da nemaš muža. Ni svekra, ni svekra, još 1001 obavezu. Da, mnogi koji su izabrali bračni život, a njih je malo, i žene i muškarci razmišljaju i ponašaju se kao da su slobodni. Supružnici treba da shvate da od trenutka kada su izabrali supružnički život, nisu više dvoje ljudi, niti jedan čovjek, već dvoje ljudi koji su postali jedno. I bit će dvoje jedno telo, kaže Sveto pismo. A shodno tome treba i da se ponašaju. U vreme Vizantije venci na venčanju, kaže, nisu bili kao današnji od krpnog materijala, već su bili napravljeni od čvrstog. To se radi u Grčkoj. Znači u Grčkoj oni sad imaju neke venčiće koje nikad ne spuštaju na glave, nego iznad glava drže kumovi. I oni ih nisu skidali sa glava sve do kraja čina posredovanja svete tajne braka, kao što se to danas čini, već posle 8 dana. Naši supružnici su nosili povezane lancima krune 8 dana, pa kad muž okrene na desno, mora i žena da okrene na desno. Kad žena okrene na levo, mora i muž. Znači, inače, ne bi ostali tako svezani. Šetali su ulicama, putovali su sa krunama na svojim glavama. Ako bi se jedno od njih okrenulo, da, čak i da, ako bi, pošto nije bilo moguće da doživotno drže krune na glavama, 8 dana posle svete tajne braka odlazili bi kod sveštenika da im pročita molitvu za razrešenje od venaca. Tada bi im skinuli krune sa glave, ali bi oni do tad naučili lekciju. Dobro bi utuvili u glavu da im se posle braka život menja iz temelja. Ranije su govorili za neku neudatu devojku, ona je slobodna. On je slobodan. To isto bi govorili za nekog slobodnog mladića. To znači da od momenta kada devojka i mladić dođu u bračnu zajednicu, oni prestaju da budu slobodni. Oni su vezani. Vezani su jedno za drugo. Poslanica Korinćanima. Izabrali su supružništvo, a ne slobodu. Upregli su se u isti jaram. Oni su podjarmljeni da zajedno oru njivu svog novog života. Ako bi jedan od njih želeo da ide udesno, a drugi ulevo, od oranja ništa ne bi bilo. Treba oboje da koračaju istom pravolinijskom putanjem. Evo ovde daje pisac, kaže, jedan bračni par poživio 43 godine, a da se supružnici nisu nikad međusobno posvađali. Ovaj zlatni bračni par daje supružnicima ovih 5 savjeta.
prvi, trpeljivošću se uvek mnogo toga postiže. Drugi, nemoj ti prvi da počinješ da dižeš glavu. Treći, bolje da umreš nego da pokažeš svom suprugu, odnosno supruzi, pokajao sam se što sam te oženio, odnosno što sam se za tebe udala. Četvrti, nikad nemoj da zaboravljaš, tvoj suprug ima slabosti kao što ih imaš i ti. I peto, i ponovo, nikad nemoj da zaboravljaš, brak je jedna neprestana žrtva za drugoga. Evo, sjetite se samo koliko smo puta ova pravila prekršili, koje je tako u braku. Znači, i sad da je, recimo, šta je dobro supruga. Žena da se boji svoga muža. I naravno, jedna ozbiljna žena sa svojim načalima, sa filosofijom, zna da poštuje, da ceni svog muža, da mu ukazuje odgovarajući čast i poštovanje. Posle Boga, poštuje svoga muža, pisao Sveti Grigorije Bogoslov, tek udaje toj olimpijadi. Kao da je hteo da kaže, iznad svog muža ne ižeš postaviti ni oca, ni majku, ni decu, ni babu, čak ni svoju decu. Iznad svih ljudi je tvoj muž. Jer je on tvoja glava, jer muž je glava žene. Ne možeš da promeniš onoga koja je tvoja glava. Još jedan prijateljski savjet daje crkva ženama preko svog apostola Pavla, svetog apostola Pavla. Žene, pokoravajte se svojim mužima kao Gospodu, poslanica Efesima. Kada se žena počinjava svom mužu, ona se u suštini počinjava crkvi, jer crkva daje ovu zapovest tako da će imati njen izobilni blagoslov. Ukrasom koju lepšava žene naziva vrhovni apostol Petar upravo njihovo smirenje. A zbog čega žena treba da se počinje u svom mužu? Naravno, čim nam to crkva govori, za to postoji neki razlog. A razlog je svakako dobar, koristan, spasonosan za supružništvo i za čitavu porodicu. Dakle, da bi jedna zajednica ljudi harmonično funkcionisala, neko treba da vodi glavnu reč, a drugi da ga slušaju. U protivnom, zajednica će ličiti na jedan brod bez kapetana na pučini uskivetlanoj talasima. Porodica predstavlja zajednicu ljudi i da porodica ne bi postala kao brod bez kapetana, neko treba da vodi glavnu reč. A glavnu reč svuda i uvek ima vođa ili glava. A glava supruzi i samim tim i porodici jeste muž. Jer muž je glava žene. Posledica je Efesima. Tako je Bog želeo, tako je on prosudio i zbog toga je prvo stvorio Adama, a zatim Evu. Volja će tvoja stajati pod vlašću muža tvoga i on će ti biti gospodar. Moj gospodin, moj efendija, moj domaćin, tako su starije žene zvale svoje muževe. Važno je zabeležiti da su ženski hormoni takvi da žena sledi svoga muža, da mu se počinjava i da se saglašava sa njim. Dakle, to je ono što je Bog rekao Evi. Ovo znači da se žena ponaša normalno kada prati svog muža, kada korača uporedo s njim. Ona je poreklom od rebra, nije od glave. Znači, ne treba da mu se penje na glavu, nego da šeta pored njega. Crkva ne kaže jednostavno da se žene počinjavaju svojim mužima, već da mu se u svemu počinjava kao što se crkva počinjava Hristu. No kao što se crkva pokorava Hristu, tako i žene u svemu svojim mužima. A u slučaju da njen muž nastoji na nečemu što je opasno za porodicu ili grešno, zar žena treba da se pokorava? Šta kažete? Ne treba. Ne treba ako sad, ako muž traži nešto što nije pogugodno i nije po Božem zakonu, ne treba da se pokorava, ali treba da izabere način kako će to da mu saopšti. Znači, najgore prolaze u brakovima oni koji izaberu, što kaže sistem dodavanja ulja na vatru. Znači, kad je muž ljut i kad ne može da prihvati ništa, kad mu onda tako hoćemo da mu objasnimo, onda nećemo objasniti ništa, doći do svađe. Znači, pametno će žena sačekati trenutak kada je suprug u miru i onda ćemo objasniti zašto neka stvar
možda nije, ali mogu ugodno i zašto ne treba da se onda to sprovodi. Da. E sad, evo, ove koje su se tek udale, kaže, Sveti Sveti Grigorija Bogoslova, tek udate žene. Sveti Grigorija Bogoslova je svojoj duhovnoj ćerci Olimpijadi, tek što se udala, poslao dole navedenim pismom kao poklon za njeno venčanje. Ovo pismo je duboko, bogoslovsko i psihološko. On mladi supruzi prevashodno daje dragocene savete za uspešan brak. Ovde dajemo odlomke u slobodnom prevodu. Kćeri moja, za tvoje venčanje, ja, tvoj duhovni otac Grigorije, dajem ti na dar ovo pismo, a ono predstavlja najbolji očev savet. Poslušaj, dakle, moja Olimpijada. Znam da želiš da budeš prava hrišćanka, a prava hrišćanka treba ne samo to da bude, nego i da to delima pokazuje. Zbog toga molim te da paziš na svoj spoljašnji izgled, nudi jednostavne, skupocene i raskošne haljine, neka nose one koje ne priželjkuju uzvišeni život, koje ne znaju šta znači borba i vrlina, koje ne znaju šta znači duhovna ozarenost. Ti si međutim postavila velike i visoke ciljeve u svom životu. Ukras tvojim ušima neka bude slušanje reči Božje, a katanac za ružne reči. A što se tiče očiju, one pokazuju kakva je duša, pazi još i na svoj korak. Sada kada si u braku, neka tvoja ljubav bude vatrena i nesumnjiva prema tvome mužu koga ti je Bog podario, koji je postao oko tvoje duše i koji ti veseli srce. Znaj, ovo je vrlo važno, da se muškarci veoma lako ljute. Oni su neuzdržljivi i lica na lavove. Ovde žena treba da bude snažnija i uzvišenija. Treba da igra ulogu krotitelja divljih zvera. Šta radi krotitelj zveri kada zver počne da urliče? Postaje mirni i svojim mirnim stavom umiruje gnev. Obraćaju se nežno i blago, mazi je, brine se o njoj i ponove mazi i na taj način umiruje. Evo je divna, tu ćemo govoriti. Pazdi. Ja se izvinjam, oprostite, mam prekršta. Evo, neko će da uči da ga isključim. Pa ne znam, znam da ga isključim, nego sam se sad zbunila. Ne, sve, sve. Sad, ovo je druga vrlo važna stvar. Nikad nemoj da optužuješ i prekoravaš svog muža zbog nečega što je pogrešno uradio. Niti zbog njegove inertnosti, pa čak i po cenu da rezultat ne bude ono što si ti želeo. Jer đavo pravi iskušenja da dođe do razbijanja jednotnosti između supružnika. To sveta carica Aleksandra kaže na sledeći način. Kaže, jedna neobrezna reč, znači, jedna neobrezna reč može da napravi pukotinu između dvoje ljudi. Kaže, jer što kaže, kad je Gospod dao da postanete jedno telo, onda se teži da postanete i jednodušni. I taj put da postanete jednodušni može da pokvari jedna neoprezna reč. Znači, đavo će tu pukotinu da koristi i da je sve više razvlači, što kaže, i ako može, onda da uništi ovaj porodić i da se ljudi rastanu za uvek. Ili kako je opet u onoj knjizi jednom za ceo život Ilija Šugajev opisao dvoje ljudi kao u džaku dva kamena sa puno nekih čoškova. A kad se mučka ovaj džak, onda se kamenje jedno od drugo tare se, pa se uglačaju. Ako se uglačaju, onda ostanu vreći. Ako, znači, ostane njihovi štirici, ako svako teži da ide na svoju stranu, napravi se rupa i se kaže, jedan kamen ode na jednu stranu, drugi na drugu. Kada vidiš da je tužan muž, podeli sa njim tugu istog časa.
Međutim, odmah se razredi i budi mirna, bez zemlje, jer je žena mirna luka za supruga koja je izložena udarima morskih talasa. I na ovo pazi i ovo čuvi. Nemoj imati neukrotljivu telesnu želju. Ubedi svoga muža da poštuje sve te dane. Ali bez dolivanja ulja na vatru. A sada o jeziku, kaže, imat ćeš uvek svog muža za neprijatelja ako budeš imala nezauzdan jezik. Znači, pažite, to mora da se jako pazi. Ako se mnogo priča, to svuda smeta. Znači, i što kaže, prvo mitarstvo ne možemo da prođemo. Kad izađemo tamo, oni kažu, ti si rekao 3 milijarde, 500 miliona, 600 hiljada reči, a mogo si lako da prođeš sa 200 miliona i odnosno sva naša dobra dela na prvo mitarstvo. Znači, nekontrolisan jezik mnogo puta uprete i one nevine. Izaberi radije čutanje, iako si u pravu, jer može nešto nesmatreno da ti ispadne iz usta. Pazi na svoje društvo, pazi kuda ideš. Nemoj se susretati sa uobraženim ženama koje imaju svoj um usmeren ka spoljašnjim stvarima za pokazivanje. Čak i sa pobožnim muškarcima koje tvoj muž ne želi u svojoj kući, iako ih ti veoma poštuješ. Zar za tebe postoji išta dragocenije od tvojeg supruga koga toliko voliš? Ozbiljno društvo neka te veoma interesuje radi slušanja korisnih reči i da bi sasekla neku svoju slabost i kako bi imala vezu sa izabranim dušama. Nemoj se pojavljivati pred bilo kim, ne proverivši ko su oni prethodno, već samo pred svojim razboritim rođacima, sveštenicima i pred ozbiljnim mlađim ljudima ili pak starim. Znaj da je tvoje prisustvo u kući nezamenljivo, zbog toga to treba da zavoliš starajući se o čitavom domaćinstvu. Gledaj na njega kao na svoje carstvo i nemoj često da izlaziš preko svog praga. Ostavi poslove van kuće za moža. Dobro, to je nekada, što kaže, bilo sasvim moguće. Mi danas živimo u svetu gde je žena raspeta, što kaže, na pet krstova. Ovde neki, gdje je rekao, neću mi pričati. Da žene razi djece da ne bi radile. Ali to su vrlo loše konstatacije. Od mene svog duhovnog oca, kaže, primala si duhovnu reč, savjetuj da je sačuvaš u dubini svoje duše, tako ćeš sa onim što si primila, od ono što si čula i svojom moralnom uzvišenošću izlečiti od gordosti svog izuzetnog supruga i u politici čuvenog muža. Ovaj sadašnji dar, dragocenost pružam ti. Ako želiš da ti ponovo poželim ono najbolje, želim ti da postaneš loza plodonosna sa decom tvoje dece, da bi Bog u mnogima bio proslavljen, za koga se i rađemo i ka kome se i krećemo. Amin. Sve sad je ovo bilo o ženama. E sad vidimo šta je dobar muž. Pridružujem mikrofon. To možda ne piše u toj knjizi. Piše. Ima pročito se. Možda ima samo ovo. Aha. Evo sad. Evo ga, dobro, super. E, sad idemo malo na drugu stranu. Jedna je žena, a druga je muškarac. To su dve ravnopravne ličnosti, ali oni imaju različitu psihologiju i karakter i samim tim imaju različite uloge u porodici i društvu. Hormoni, hromozomi, muskulatura muškarca imaju takav sastav koji ga čini sposobnim za rad, inicijativu i za vođstvo. Pojam muškarac u našem savremenom
i srpskom i grčkom jeziku poistovećuje sa pojmom junaštva i hrabrosti. Jesi li muško ili nisi? Ali ako si muško, ovo znači da je muškarac stup na koji se oslanja slabi pol, odnosno žena. Njen muž je njen oslonac. A dobar suprug treba da pokaže svoju snagu, svoju odvažnost prema slabostima, burnim reakcijama svoje supruge. Drugim rečima, muškarac je taj koji treba da podnosi slabosti svoje žene, a ne onaj koji je vređa, potcenjen i tome slično. Muškarac dakle treba da bude taj koga neće odvući talasi burne reakcije njegove žene i samim tim on neće potonuti u luci u sopstvenoj kući. On stoji kao stena o kojoj se razbiri talasi. Nemoj da grdiš svoju ženu. I nemoj misliti da si na gubitku kada te tvoja žena vređa. Na gubitku si ako je ti vređaš, a ona te trpi. Tada ti sam sebe vređaš. Ako pretrpiš njena vređenja, to je znak da si snažan muškarac. Jer svi snažni muškarci podnose slavu. Zašto te je Bog postavio da budeš glava žene? Da bi podnosio slabosti bića kojim vladaš. Neka tvoja vlast dakle bude vidljiva, Sveti Ivan Zlatosti beseda prvo o svetoj ustanovi braka. Poznato je da je stari filozof Sokrat imao ženu veoma teškog karaktera, Ksantipu. Šta mu sve nije radila, ali on je trpio. Jednog dana Ksantipa se bila toliko razbesana i izvređala ga na najgrublji način. Kako bi Sokrat suzdržao svoj gnev, reče da će izaći malo iz kuće. I dok je silazio na stepenice, a kako mu se njegova žena još više osvetila, ona na njega isušila kofu s vodom. A Sokrat je okrenuo na šalu i rekao, to sam je očekivao da posle tolike grmadine udari kiša. Ovaj muškarac ostaje kao stena, ne reagujući na burne reakcije svoje džangrizove žene, a mi hrišćani skačamo i ritamo se gore i od magaraca. Svetima Zlatosti. Beseda. Tumačenje treće glave Evanđelja po Mateju. Koje ćemo opravdanje izneti mi koji se pričešćemo svetim tajnama, a postajemo gori od idola poklonika. Isto Sveti Jovan Zlatosti. I Sveti Jovan Zlatosti za supruga koji ne podnosi vređanja od strane svoje žene, dodaje i nešto drugo. Isto tako važno se navede. Ženu svoju, dakle, ne možeš da podneseš kada ti kaže neku tešku reč, međutim, bludnici se klanjaš, pa čak i ako te udara. Voli svoju ženu. Muževi, volite svoju ženu. Poslanica Efescima. Crkva određuje da muškarac bude glava ženi, ali istovremeno ga obavezuje da je voli. Dakle, povezuje vlast sa ljubavlju, jer samo vlast sa ljubavlju nadahnjuje poštovanje i poverenje. U protivnom, vlast bez ljubavi je čista tiranija koja širi strah i paniku. Mnogi sveti Kozma Etorski je molio, govorio, muževi, ne budite surovi. Znači, jer su mnogi to pogrešno shvatili. Znači, samo žena se boji muža, muž da bude glava ženi i tako dalje. I onda šta god padne muža napred, nije to tako. Znači, evo, znači, ovo je poruka sa ljubavlju. Znači, muž da bude glava da upravlja, ali sa ljubavlju. Pazite, kaže crkva, ne kaže prosto da muževi vole svoje žene, nego naglašava kao gospod crkvu. Upravo zato što su muž i žena jedno telo i bit će dvoje jedno telo. Šta ti činiš za svoje telo? Zar ga ostavljaš gladnim? Kad osjeća glad, zar nećeš izvrnuti svet na glavačke da bi ga nahranio? Zar mu ne daješ najbolje jelo? Najbolje osvežavajuće piće? Tako treba da činiš i za svoju ženu. Jer niko nikad ne omrzne na svoje telo, nego ga hrani i neguje. Poslanica Efesima. Svoje telo nikad ne mrziš, nego ga uvek voliš i zbog toga se stalno o njemu brineš. Upravo tako
treba da se ponaša prema svojoj ženi, kao što nikada ne mrzi svoje telo, tako nikad ne treba da mrzi svoju ženu. Ako tako pak činiš, to je kao da mrziš samo na sebe. Eto, tu dolazimo, što kaže, do tih naših svakodnevnica, gde se naviknemo da govorimo ružne reči. Iako nam je apostol Pavle rekao, razgovarajte među sobom u pesmama i psalmima, da se naviknemo da prestavamo svađu, što kaže, iako nam u evanđelju napisano da ne smemo da legnemo na posilju, a da se nismo umirili, što kaže, ako smo se posvetili. I tako dolazi do ovih, što kaže, onda stalnih sukoba i, što kaže, kad dođe do svađe, onda se izvadi od kulina, od prvog dana svaka ružna reč se podsjeti se čovjek, znači nismo uopšte oprostili. Mi kažemo, tako je, smirimo se sutra dan, zakopamo to negde unutra, ali u suštini, u srcima ne praštamo. Znači, Gospod nas uči kroz sve to evanđelje, znači sveti oci, da to, samo to kad bi slušali, bilo bi bar 50% manji brako. Znači da se kad se danas poslavljamo, da uveče, da se istinski pomirimo. Znači da jedno drugom oprostimo. Nije važno ko je počeo, nije važno ko je upravo. Upravo je samo Gospod. Znači ako je žena pogrešila, a muž se izvini, onda će onda reći, pa nisi ti pogrešio, ja sam mislim. Onda će Gospod da deluje na njenu savest i doći će do pomirenja. Znači kad se smirimo, onda đavo pobegne. Znači, đavo je otac laži i protivnik svakog dobrog dela. Znači, i on radi na tome. Znači, jedan od najuspešnijih demona danas je onaj što vidite, nemojte sad, ajde, kasnije ćeš, a drugi je za razum praka. Znači, porodica je na meti, zašto? Zašto je porodica mala crkva. Ako imamo malu crkvu, imat ćemo i veliku crkvu. Ako imamo malu i veliku jaku, imat ćemo i državu. Ako nemamo ovo prvo, nemamo ništa. Kao što sad vidimo, da nemamo ništa. Zašto? Pa zato što je porodica sistematski uništavana, što kaže, od kraja 19. veka, pa nadalje. Dok je bila patrijarhalna porodica, drugčije je bilo. Znalo se i ko vodi brod, i ko je kapetan, i tako dalje, i kakva su poslušanja. I tako su bili vaspitane naše bake i deke i tako su, što teže, živalo se. Onda po Božjim zapovestima. A sad, kad je došla emancipacija žene, i odakle je to došlo, kakva je to emancipacija i šta je žena dobila? Dobila je da je raspeta na pet krstova, da mora da radi, da mora da bude dobra majka, da mora da bude dobra kuvarica, da mora da bude dobra ljubavnica, da mora 500 stvari i ne može to. Današnja žena ne može da postigne. Niko to ne može to. Kad bi bio predsednik, ja bi dao muškarcima platu 2000 evra i žena bi bila kod kuće. Dobro, znači imamo kandidate za... Dobro, krećemo, evo. Jedna žena u Atini je ležala na postelji zbog teške bolesti. Bolest ju je razarala. I mada je bila mlada, gledala je kao, izgledala je kao starica. Jedan gospodin mlad čovjek uvek je bio kraj nje, brinuo se o njoj, kupao je, oblačio, hranio, bez roptanja. To je činio sa ljubavlju i svim svojim srcem. Sigurno je to tvoja majka, rekao je jednom neki njegov prijatelj koji ga je posjetio. Ne, to je moja žena, odgovorio je ovaj mladić. Toliko ljubav, žrtvu, posvećenost želi naša crkva da supruzi ukazuju svojim suprugama. Da bi crkva na lep način prenula ovu poruku, može muževima nastavlja dalje prodobnim glasom. Muževi, volite svoje žene. Kao što je Hristos zavolio crkvu i sebe, predade za nju. To je ljubav luda. Prečisti Gospod, Isus Hristos je zavolio svoju crkvu, dakle, nas, ljude, upiljene grehom,
I nije nas samo zavolao, već se mučio, stradao, bio razapet na krstu i dao svoj život za nas. Makoliko strasti, makoliko slabosti da ima žena, muž je dužan da je voli. U protivnom, bolje da je nije uzimao za ženu. Brini se o svojoj ženi kao što se Hristos brine o crkvi. I ako bude potrebno da bezbroj puta budeš ranjen za nju i ako treba život da daš, daj ga. Sve treba da daš. Sve da pretrpiš. I ako budeš sve ovo učinio, opet ništa nisi učinio, nisi uradio ono što je Hristos uradio za nas. Sveti Jovan Zlatorski. Potrebni su tomovi knjiga da bismo izanalizirali koliku veliku korist imaš kad voliš svoju ženu. Prvo, ljubav je zdravlje duše i tela. Dakle, kada voliš svoju ženu, onda sam sebi činiš dobro. Dobiješ život, snagu, energičnost i drugo. U protivnom, ako je ne voliš, činiš sebi zlo. Razboljevaš se psihički i telesno. Sam izaberi. Pod dva, kad je voliš, više ne padaš u iskušenja da se vežeš sa drugom ženom. Ljubav koju osjećaš prema njoj čini da je vidiš kao najlepšu ženu, pa tak i ako nije najlepša. Ukoliko je mrziš, tvoja mržnja će učiniti da je vidiš kao najružniju na svetu, a ona možda bude najlepša. Pod tri, volite da bi vas voleli, govorio Sveti Nektar je episkop Pentapolski. Ako pružiš ljubav, dobit ćeš ljubav. Ako mrziš, bit će ti uzvećeno mrzim. Želiš da se tvoja žena, žališ se da te tvoja žena ne voli, pokaži joj prvo ti svoju ljubav. Da li je moguće da, ti je, da je ti vređaš, a da te ona voli? Voleći svoju ženu, učinit ćeš da te ona postepeno zavoli. I tako, zahvaljujući tvoje ljubavi, vaš brak će postati uspešan. Treći deo. Častan brak. E sad, vrlo važan deo. Ne zabranjujte se jedno drugome sem tog dogovora. Seksualni nagon nije isti kod svih ljudi. Kod jednih je veoma snažan, a kod drugih je manje snažan. Kod jednih je slab ili čak umrtljen. Tako da je prirodno da u tom slučaju taj brač koji nema želju za odnosom želi da se uzdržava. Međutim, da li ima pravo da nametne uzdržanje drugom supružniku? Šta kažete? Tako je. Apostol Pavle savjetuje supruga da ne lišava svoju suprugu, odnosno da supruga ne lišava svoju supruga supružničkih odnosa. Muž neka ukazuje ženi dužnu ljubav, tako i žena mužu. Apostol stiže do tog stepena da kaže da telo supruga više ne pripada njemu, već pripada njegovoj supruzi. A tako, takođe i da telo supruge više ne pripada njoj, nego njenom suprugu. Žena nije gospodar od svoga tela, tako i muž nije gospodar od svoga tela, nego žena. Zbog toga, ako neko od supružnika, na primjer, želi da se uzdržava, on ne može sam da donosi takvu odluku. Mnogi su pogrešno shvatili, što kaže, ove stvari. I sad krene žena u crkvu, što kaže, bilo je vreme komunizma, vamo, namo, čuje tamo da treba se uzdržava, a muž još nije ni čuo za crkvu. I ona lepo, što kaže, kaže, ja od sada sreda, petak, ništa, postoji ništa. A muž kaže, pa nisi se oženio za crkvu. I tu počne svađa, tu počne, što kaže, muž da mrzi i ženu, i crkvu, i popovi, i Boga, i sve. Potpuno pogrešno svađenje. Nije žena gospoda svoga tela, niti je muž svoj. Znači, kako kaže tamo? Znači, niko da se nikome ne... Kako kaže? Ne brani. Ne brani. Osim kad se dogovorite, radi postaje možda. Znači, morate da se dogovorite. Takve stvari, to su važne stvari. Zbog toga počinju mnoge svađe. Neki će muž čak i da pristane, pa ajde, kad učini ženi, ali ako vidi žena da
se čovjek ljuti, da mu nije ni do čega, da će da pukne i tako dalje. Onda neka malo razmisli šta treba da. Znači, nije brak dat radi rađenja deca. Naravno, nije, ni bračna zajednica nije protiv rađenja deca, ali nije glavni uzrok. Glavni uzrok je da čovjek i žena budu uteha jedno drugom. A Bog ako da decu, dao je ako ne da. To je njegova stvar. Znači, morate, te stvari morate da malo ispravite u svojim kućama. Zbog toga često, tako kaže i Sveti Jovan Zlatovski, kaže, vremena se menjaju, dekor je sad drugči preko pred 2000 godina, a problemi u braku su isti. I sada letavi oni, šta ja znam, ali ovi problemi se ne menjaju. Kaže, čak ako bi žena učinila neki zavet o privremenom ili doživotnom uzdržanju bez saglasnosti svog muža, to bi bilo nezakonito i samim tim nevažeće. To isto važi i za muškarce. Jednostrano uzdržanje može da izazove kod supruge ili supruge koji se tobož dobro uzdržavaju od odnosa nepoželjne reakcije, pucanje nerva, agresivnost, neraspoloženje, čak i depresiju. I ono najgore da učine ženu. Kada, na primjer, supruga sama donese odluku da se uzdrži, da se uzdržava, ona postaje povod da njenog supruga iskušava satana. Poslanica Korinćima, đavo mnogo puta odeva greh u odeću pobožnosti. Nadahnjuje ženu željom za uzdržanje, tobož iz pobožnosti, dok je njegov zli cilj da, da muža baci u predruku. Isto beseda Svetog Jovana Zlatovca. I ako na kraju njen muž upadne u strašnu preljubu, njena odgovornost pred Bogom je mnogo veća. Slobodno je, ali da ga ne ostane. Ponavljamo savet apostola Pavla koji upućuje bračnicima. Ne zabranjujte se jedno drugom. Ne, naravno, u smislu da bi se supružnici nasitili nezasitom strašću, već da vas satana ne iskušava vašim neuzdržanjem. Cilj, odnosno, prvobitni cilj supružničkih odnosa nije bio rađanje dece, već čuvanje supruga, odnosno supruge od nezakonitih odnosa, od bluda ili preljube. To Pavle jasno kaže. Ali zbog bluda, svaki neka ima svoju ženu i svaka neka ima svoga muža. I ponovno, ne zabranjujte se jednom drugom, sem po dogovoru privremeno da bi se predali postoj molitvi, pa opet da se sastanete da vas satana ne iskušava vašim neuzdržanjem. I ponovo, a neoženjenim i udovicama velim, dobro mi je ako ostanu kao i ja što sam, ali ako ne mogu da se uzdržavaju, neka se žene i udaju, jer je bolje ženiti se i udavati nego li upaljivati se. Naravno, crkva nije protiv podviga. Podvig je vrlo važan. I što bi se do početka 20. veka mi smo bili nekakav podvižnički narod. Oni koji su bili nebizmeni, oni su služili Gospodu svojim poštenjem, svojim dobrim delima. Znalo se kako se može pričestiti i tako dalje. 5-7 dana na vodi nije bilo pričešća. Znači, nije crkva protiv podviga. Ali, što kaže, sa druge strane, ne možemo ni jednostavno da gledamo na ovaj problem. Znači, zato mora da se, znači, zato su dvoje, u braku su dvoje, nikad ne može samo na neka odluka da se donosi. Znači, to su vrlo važne stvari i njima treba svako da razmisli, znači, ko su u vašim porodicama ima puno problema vezanih za ovakve stvari, onda treba te stvari da se isprave. Znači, najbolje da se uzdržamo, najbolje da se poste svi postovi, da se poste sreda i petak, sa 4 posta. Ako se može, ali ako će to da dovodi do razvoda braka i tako dalje, do teških situacija, onda, što kažem, treba da se snishodi. Onaj ko može da se uzdrži, treba da se snishodi, onaj ko ne može. Žene će se spasiti rađanjem deca.
beleži apostol Pavle. Naravno, ne misli da će se žena spasiti time što će da rađa i odgaja decu. Dakle, on ne misli na telesno odgajanje dece, jer mjerna majka neće postaviti glavno svoju decu, nego misli na njihovo duhovno vaspitanje. Dakle, apostol govori o tome da li ona duhovno vaspitala svoju decu. Iz tog razloga apostol pojašnja, ako ostanu u veri i ljubavi i u svetini sa čestitošću, rađenje dece samo po sebi ne spasava ženu. Ako tvoje dece idu u kapaklu, začeš ti otići u raj samo zato što si rodila decu. Znači, vrlo važno pitanje. Pošto sam živio i dugo vremena u bezbožnom društvu i pošto su mnoge te krilatice komunističke, što kaže i danas, prisutne, da ne valja mnogo da si do crkvu, pa da je to sekta, pa da je to ovako, onako, pa da su to sad samo sve komunisti, a kad ide se u kafanu, tamo ne smetaju komunisti, ili na plaži, samo smetaju u crkvi. Znači, puno je takvih ubacio satana krilatica, samo da se, što kaže, ljudi ne dosete da se vrate da budu spasenim. Decu treba kreštavati što ranije. Znači, čim prođu 40 dana da se žena očisti i da se pročitaju molitve, da možete da prisustvuje, da molitva u crkvi se pričešćuje, najbolje odmah krestiti dete. I to dete, kad počne se pričešći u tom uzrastu, ono prima Hrista sa ceo životom. Znači, potom su različite dece koje su tako krenulo, oni imaju neko rasuđivanje u tim ranim godinama. Evo jedno takav dete, pitala je majko, kaže, mama, zašto, kaže, zašto jedna deca bio drugu decu u ovdanjištvu? Ima 4 godine. Dok je mama razmišljala o odgovoru, ona kaže, zato što ne znaju za Boga i njihovo je srce kao kamen. Znači, to je dete reklo, to je dete sve češće, to je dete ide od crkvu sa 4 godine. Šta smo mi znali sa 4 godine? Znači, onda takva deca će imati rasuđivanje kasnije. Znači, kad dođe pubertet, pa ako malo izađe iz crkve, vratit će se. Znači, primit će Hrista za ceo život. A kad sam ja, zašto sam ja došao iz Grčke? Kad sam bio u Leptokari, primio sam jednu grupu dece iz Ljubovije. I oni su se prvi put kod mene ispovedili. I pričajući se njima, ja sam saznao da oni idu u crkvu godinama, da se nikad nisu ispovedali. I da se tako pričešćuju. I onda sam razmislio, u Grčkoj ima Sveta Gora, ima 100 puta više sveštenika. Ja rekao, idem ja rekao tamo da radim. Da. I pitao sam onda vladiku, rasvećenom, zašto da otkud takve tradicije komisije? I on mi je rekao, kaže, ima jedna tradicija koja potiče od toga što je bilo puno udbaša u crkvi, pa se preko ispovesti se ljude hapsili i tako da. Tako da se crkva snishodila jedno vreme da nema ispovesti. A drugo što važi, potinje jedno tako mišljenje da dete do 6 godina je anđeo i ne treba onda ni da se pričešće ništa, pa tek kad prođe to vreme, to je potpuno pogrešno. Vidio sam kod Grka, oni trče što kaže sa bebama, da ih što češće pričeste i zaista ta deca kasnije mogu da upadnu u razne stvari, ali će trčati u crkvu kad dođe vreme postoje i da se ispovede i da se pričeste i da traže pomoć od Gospoda. Ta deca neće lako postati ni kockari, ni narkomani i bit će zaštićena. Deca su čista, zašto toliko vole ikone kad dođu, kad uđu, oni vide drugčim očima. I onda, to je ono što nam sad najviše nedostaje, to je malo hrabrosti za brak,
iako smo, što kaže ovdje, malo iskritikovali jednu drugu stranu, a to je da bi spoznali svoje slabosti i sve ono gdje smo grešni, koliko da se pokajemo za te stvari. I da počnemo da idemo jednim dobrim putem. Svaka porodica je mala crkva i može da se živi u ljubavi i radosti. Potrebno je, znači, samo jedno poštovanje i jedna žrtva neprestana. Jednih za druge i za našu decu. E kad to vide naša deca, onda će se rado odlučivati za brak i za rađenje i za, što kaže na ovaj narod, opstanu, da ne nestane. Jer ovako, kako stvari stoji za 20 godina, ne znam ko će ovdje, neki drugi ljudi će živjeti. Eto, to je bila priča sa večeras. Pa sad, ako imate neka pitanja, možete poslati. Hvala puno, oče Serafimu. Možete postaviti pitanje, ali da pitanje bude zaista pitanje, ne neki monolog. Da bude kratko, da ispoštujemo naše gosti na takav način. Izvolite. Moje roditeljstvo su davne 30. godina verili i da verili je bio stari prota Đurića. I znam da nam je mama to govorila, razgovarali su posle verili, on je rekao, kaže, vodite računa, žena je vrata, a glavu je muž. Prema tome, vi morate biti zajedno i u saglasnosti, jer što muž želi, vrat mogu da okrene. A sad na početku vašeg zajedničkog života vi ste kao dva vočića koji idu brazni i sad povuče na svoju stranu. Onda posle izvesnog vremena se ujedinite i idete putem tako. Istom prugom. Istom prugom. Izvinjavam se, ali eto to je i moment da pomenem starost Rotu Đuričina koji je bio izuzetan. Hvala, Olga. Hvala. Dalje. Ajde, Jelena. Evo ja bih pitala nešto. Sve ovo što ste rekli, svi smo svesni. Kako to ostvariti? Znači, nazad, smer. Zemlja je prazna, da se rađa, ne može se narod ishraniti, pokajanje. Ko može? Znači, predlog narodu treba predložiti šta da uradi. Ja sam 50 godina nezabožena, od 70. Jedna u građanskom braku, znači, da sam ljubavnica. Dva deteta i nekrštena. Ne znam što su kopile. Ni za večni život, ni za sud. Hvala. A dajte predloge, pomozite, narod hoće. Zato i dolazi. Pa predlozi su sljedeći, ko živi u nevencovnom braku i dalje. Znači, živi u grehu pred Gospodom. I to u smrtnom grehu. Još bi nešto pomoglo iz ličnog iskustva, ako dopustite. Ispitajte, ja sam to videla kako na hirotoniji episkopa se ispituje vera. Ja sam se obratila prvi put 98. godine. Sve što sam znala, ja sam ispovedila. Nisam ispitana. 20 godina kuhana mejka skupljam. I stradam, i osujete sveštenika, razumijeću sve. Eto, ja toliko molila bih. Bez vas ne može. Dajte predlog. Imamo diagnozu nedeljsko liturgije Svetog Vladike Nikolaja. Evo je otec. Gora. Da bi se popravili, treba da se pokaja. Pokajati se, znači ustati protiv greha i djavola. Znači, ne treba suditi ljudima, kako kaže ti otci, ali protiv greha i djavola moramo da ustanemo. Ako živimo u nevenčanom braku, nema veze koliko godina ima. Praktično, puna blagoda Duha Svetoga neće biti na našoj deci. Oni će biti na neki način oštećeni. Znači, uvijek je dobro vreme da se to popravi. Imao sam jedan primjer, baš ljudi bi bili stariji, ja sam im predložio, imali smo problem sa čerkom, čerka nije govorila sa njima i otišla od kuće i nismo imali nikakav kontakt. Ja sam predložio da se venčaju, oni kažu, pa naš je prijatelj profesor na fakultetu u Bogoslovskom, on je rekao, kaže, smo mi prerasli, kaže, tekst.
venčanja. Jer tamo, ono, što kaže, diktenije se traži da, da se rađaju deca. To može se, kaže, da imate potomstvo, tako da je. I uglavnom, opet sam ja rekao, ja bi ipak predložio. I oni su se venčali. I u roku od 2 meseca se ćerka vratila, pomirila se sa njima. Otac se upokojio posle 6-7 meseci, ali se upokojio u radosti, evo, a ne u žalosti. Kažete, izvolite. Na početku predavanja ću rekli ovako, da na svakom venčanju je blagodat u pitanju, slažem se, i tačno je to. Ali kakva je blagodat ako se to venčanje izvrši u vreme posta i u vreme zadužnica, a u zadnjih oko 2 godine sam bio prisutan na 2 venčanja i to su se opada desila u Sabornoj crkvi ovde nedaleko od nas. Prvo venčanje izvršio gospodin Petar Lukić u vreme posta, a drugo venčanje izvršio gospodin Patrijarh koji se preziva Gavrilović u vreme zadužnica. Kako može venčanje da se vrši u vreme posta i u vreme zadužnica? Kako blagodat deluje? To je prvo pitanje. Drugo pitanje je, bilo je u zadnjih, opet da kažem, par godina, pa se pojavila u štampi da eto istopolni brakovi, jer to stiže sa zapada, a mi moramo da igramo kako zapad svira, počelo od pape, pa dalje. Molim vas, advokate, neću. Počelo od pape, pa dalje. Molim vas, advokate, neću. I sa zapada stižu koje kakvi, a moramo da igramo po notama zapada. Da li postoji sveštenik, da ne kažem Gavrilović, da ne kažem Petar Lukić, koji će da venča istopolne brakove. Jer kad je novac u pitanju, i to se može raditi u ovoj zemlji Srbiji. Hvala. Molim lepo. Na prvo pitanje, znači u postojima se ne praktikuju venčanja, iz prostog razloga se post. Jedino, kaže, može da se naprave neki izuzeci po blagoslovu vladike ili patrijarha. Znači, to je odgovor na prvo pitanje. Mogu ja to da dodam? Evo. Pa obično su najčešći razlozi za odobravanje toga su velika udaljenost ljudi koji dolaze na svadbu. Najčešće je to reč o ljudima koji žive u inostranstvu i koji dolaze samo u onom periodu kada mogu, kada im je to dopušteno da dođe, taj period recimo pada, primer, u nekom postu, koji duže traje, naravno, nikada se ne odobrava da to bude recimo sreda ili petak u toku perioda kada nije post, jer je to onda potpuno besmisleno. Znači, ovo su uglavnom, znači, najčešći razlozi sa kojima se mi susrećemo, jer ljudi, ukoliko bi se venčavali na mestu gde žive, što je vrlo često može biti nemoguće da nema crkve na takvim mestima, da žive recimo negde u Severnoj Evropi gde su udaljeni po 300 i više kilometara od prvog pravoslavnog hrama. Najčešći razlozi su to, znači, da bi se rodbina okupila i onda se piše molba i gde se kaže da neće biti slavlja neprimerenog postu. Da li će biti ili neće biti, tu se više mi ne pitamo, to je njihova volja, da će oni da ispoštuju to, ali je osnovno, da kažem, njihova je obaveza koju su oni preuzeli na sebe da slavlje ne bude neprimereno posto. Eto, to je nešto što je osnovni uslov. Ja sad ovo oduzem malo od Serafina, što se ja češće kao parohijski sveštenik susrećem sa takvim problemima nego on kao monah protosinja. Hvala, ovo je ranije radio otac Dejan Dejanović na predavanjima. Na Voždovcu, evo sine smo obnovili ponovo tribinu na Voždovcu uz veliku radost i sve vreme smo osjećali kao da je otac bio tamo. Jer on je uvijek znao ta bogoslovska, ja nisam studirao, što kaže, bogoslovski fakultet, ja sam ušao u crkvu
kroz monaštvo, nešto sam naučio, ali ne znam zakone i tako dalje. Što se tiče ovog drugog pitanja, ja mislim da papa ne zna da igra kolo. Prema tome, mi nećemo da igramo kako on kaže, nego ćemo da igramo kako mi hoćemo. Igramo još kako igramo, moramo da igramo, ne. A što se tiče tih, što kaže, brakova istopolnih, mitropolita Filohije divno odgovorio na to pitanje više puta, zato je napadan od svih mogućih tih onih koji vole to da napadaju, ali on je govorio evanđelskim rečima, znači da lepljene smokvi, o Sodomu i Gomoru i tako da je imao primere iz Svetog pisma koje to potpuno objašnjavaju. Znači, ako se držimo Gospoda i ako se držimo naše crkve, znači do toga neće dolaziti. S druge strane, mogu da vam kažem da je to bolest, znači, koja se leči. Leči se kao i svake druga bolest. Znači, kad otremo demone od čoveka, kad se čovjek okrene crkvi i pokajanju, može se izleči i od takve stvari. Izvolite. Može Bog. Bog pomoć. Da možete nam kažete, svetitelji, šta su govorili u slučaju kada žena i muž premine da li treba muškarac i žena ponovno da se venčaju, traže drugu ženu i drugog muža, i šta mi da kažemo kad nas pitaju na običaj ljudi, da li ima neka pouka od njih, da kažemo kad nas pitaju šta vi mislite da se ženi sa drugom posle njezine smrti, žene i muž. Pa lepo kaže, ako to prave do 60 godina da se udaju i da rađaju decu, ako umre muž, više žena... Šta čekaj? Žena je vezana za muža dok je muž živ, tako i to samo za ženu. Ako premine, ako se upokoju muž i žena, znači muž je slobodan da se ponovo oženi, žena je slobodan da se ponovo uda, ako ima takve potrebe. Znači, to sad zavisi znači, od čoveka do čoveka. Neko će se okrenuti više služenju Boga, neko će da služi deci, a neko, znači ako je čovjek ustavljen, nije nikakav greh da se ponovo može. Zato što je teško u svetu da se živi sam. Znači to je to što uči naša crkva. Znači nije to nikakav... Evo. Ja se izvinjam opet, uzijem ocu reč. Da malo dodamo vezano za ovo, opet nešto vezano iz prakse. Prvi brak se smatra velikim blagoslovom Božim. Drugi brak se više posmatra kao snishođenje ljudskim slabostima, što ne znači da je on greh. Mi se retko susrećemo da imamo dvoje drugobračnih koje venčavamo, a taj čin venčanja drugobračnih je malo drugačiji od čina venčanja. Time se samim tim se pokazuje da nije isti pogled crkve na drugi brak. S tim što mi najčešće ćemo da služimo obred prvog braka, zato što jedan od dvoje supružnika ulazi, jedno od dvoje supružnika ulazi u prvi brak. Znači, zbog tog jednog, njemu je to naravno sveta tajna, ili prvi brak, dok ovome drugome, znači, opet je to da kažem snishođenje prema ovome koji ulazi u prvi brak. U svakom slučaju, suština je da nema tu nikakvog greha, ali da je posredi pre svega snishođenje našim slabostima. Ali prosim, ja sam isto u smislu, kad sam moj u braku, živio u braku 34 godine, jedno od njih premini. Dobro. Da li ovo drugo koje je ostalo, da li ono da se oženi ponovo? Ukoliko to čini, ne čini greh. Ali ukoliko, opet kao apostol kaže, apostol Pavle, ukoliko ostanete kao ja bolje, da. Ali ukoliko se odluči čovek da se ženi drugi put, ne čini greh. Znači, to je posni ishođenju. Najbolje bi, najidealnije bi bilo kada to ne bi činili ljudi, kada bi ostali, da kažem tako, vezani jedno za drugo, ali to ne može svako. A bolje je ženiti se i udavati se, nego spaljivati se. To su upravo reči apostola Pavla. Tako da, u tome je stvar. I udovica do 60 godina se udaje, da ne bi pa isto, pričala isto, paparohija. Isto jeste, da ne bi bila jezičava. Gospod, brak, dobro. Dolite. Kažete. Iz kog razloga se traži blagoslov patrijarha kad je razlika godinama 15 godina od starešnika
i ovaj, do kog kolena, do kog kolena je dozvoljeno, pravno pitanje. Od kog kolena je dozvoljeno da tvoje stupnog brak, kako su bili nešto promišljeno. To bolje ti za kolena, ja sam malo, mene bole kolena. I kako se to kolena? E, dobro, ja ću na ovo prvo da vam odgovorim, otac Boška će na drugo pitanje. 15 godina se uzima kao neka granična brojka zbog toga što ulazimo u dve generacije. Gde najčešće muškarac, mada u poslednje vreme imamo i obrnutu situaciju, može biti otac ženi koju uzima. I onda zašto se piše molba? Zato što treba da se da sveštenik parohijski izrazi svoje mišljenje, da je taj brak iz ljubavi, da nije iz interesa. Jer često čovjek koji ima, ne znam, ajde uzmemo primjer, 20 godina stariji, situiran, žena mlađa, vidi u njemu izlaz za svoje, da kažem, materijalne probleme, njemu opet treba potvrda toga da je on vitalan muškarac i tako dalje, znači imamo obostranu neku korist, neka se oni venčavaju u opštini, ali mi kao crkva ne moramo davati saglasnost za takve razloge stupanja u brak. I zbog toga parohijski sveštenik, pre svega poznajući te ljude koji mu dolaze, što naravno najčešće kod nas ne biva slučaj, ali opet ljudi se obraćaju svom parohijskom svešteniku, kome pripadaju, parohijski sveštenik treba da izrazi takvo mišljenje i da pošalje u formi molbe. Oni pišu molbu, a mi kao propratno pismo sveštenici pišemo da smatramo da treba moliocima izaći u susret. I onda najčešće patrijarh ili lokalni episkop odobrava takav brak. Eto, da znate da je to je taj razlog. Znači, suština je, znači, tih 15 godina, nekada sad ulazimo u neko drugo vreme, danas se punoletstvo smatra, mislim, priznaje se u 18. godini, nekada je to bilo 17. ali se samo stupanje u brak je već bivalo od 14. 15. godine uz odobrenje roditelja, nekada puno važno. Tako, hvala. Da, evo samo da odgovorimo vezano za kolena. Znači, što se tiče kolena i računanje samo rađanja, svako rađanje se računa kao jedno koleno. Tako da bi, na primjer, moja sestra koja je meni rođena i ja bili drugo koleno. Ja računa rađanje od mene do mog roditelja, odnosno do oca i majke, i rađanje koje se desi između mojih roditelja i moje sestre. Tako da bi, na primjer, moj rođeni stric i moj rođeni otac, znači njegovo dete i ja, bili četvrto koleno. E sad, da se ne zadržavamo dugo na računanju kolena, razlikuju se smetnje kao dispensabilne i indispensabilne, odnosno one koje su uklonjive i one koje su neuklonjive. A ako govorimo o uklonjivim smetnjama, to su, sve zavisi od srodstva, tu postoje tri srodstva koja se gledaju u crkvi, a to je dvorodno, trorodno i duhovno srodstvo. Duhovno srodstvo se odnosi na kumovski odnos, dvorodno srodstvo, znači radi se o dva roda u rodinskom odnosu, i trorodno u rodu koje se javlja između dva roda, i tu se gleda od osmog kolena. Znači, dozvoljeno venčavanje ukoliko se govori o osmom, devetom, desetom i naravno dalje kolenima. Što se tiče smetnje koje su uklonjive, to su smetnje između petog, šestog i sedmog kolena u dvorodnom srodstvu, i što se tiče trorodnog i duhovnog srodstva za jedno koleno niže, a to je uklonjive su smetnje između četvrtog, petog i šestog kolena. Pošto vam da objasniš šta je na primjeru dvorodno, šta je trorodno, znači primjer, da. Daš, recimo, peto koleno, recimo, ko primjer spada, ne znam. Ja sam ovde dao samo primjer za četvrto koleno. Naprimjer, sad nisam ćeo da ulazim u detalje da vas ne bi zbunio, ali peto koleno, ili, ajde da kažemo, osmo koleno u dvorodnom srodstvu bi bilo u odnosu na rađanje. Naprimjer, to bi bio moj deda i deda od moje supruge. Mi kao unuci bi u tom stepenu rađenja bili šesto koleno. Naprimjer. E, deda ista osoba. Deda ista osoba. Znači, mi bi bili šesto koleno i u nekom slučaju pisanja molbe za brak, taj brak bi mogao da se odobri ukoliko se desilo nešto, a to je, na primjer,
da se nisu poznavali, a da je osoba ostala u drugom stanju, znači da se radi o začeću pre braka i tako dalje i tako dalje. Sad da ne ulazim u detalje. Zašto se to dešavalo tako na tim primjerima? Zato što je ranije bilo, nije bio redak slučaj da porodice budu mnogorodne, odnosno da bude po 7, 8, 9 dece. I onda se nisu znali svi između sebe i dešavalo se da su veoma blisko rođaci, a da nisu znali da su, da nisu se poznavali kao rođaci jer su bili rasuti svugde po svetu. I dešavali su se takve, dešavali su se takvi brakovi. Međutim, danas se to ne dešava. To je mnogo češće su slučaj gdje ranije. Ovo sam samo htio čisto da vam objasnim. Či osmo koleno, to je zajednički pradeda. To je zajednički pradeda, da. To je bilo osmo koleno gdje je bilo to dozvoljeno da se ide iz glava. Ja bih nešto htio da kažem, evo, da dodamo na ovu celu priču. Vrlo važno, to se zove predpraćeni ispit, da se to uradi kako treba, a ja smatram da u sastav jednog predpraćenog ispita bi trebalo da bude jedna detaljna izmovest od strane i supruge i supruge. Pogotovo kod onih koji nisu crkveni. Zašto? Zato što kaže, kad uđemo sa svim gresima našim u brak, bez ikakve izmene, bez ikakve pokajanja, a tamo tekst kaže, pošto ste čisti, kaže, mišljenja, ko je duša čista? A živi smo u grehu, ne znam, 5 godina i tako znači. Zato je vrlo dobro, ja to predlažem, stavno što kaže, to ja radim u našem manastiru, i možda smo sklopili 50-ak brakova. Nemam još jednu nazvati. Znači, smatram da je to vrlo važno i da bi to trebalo da se radi i ovaj. Znači, kad se dvoje ljudi dođu i hoće da se venčaju, sam bi malo ispovediti, vidjeti gde su veće. Tad im je neki savjet. Recimo, ako je sad božični post, ajde ovaj post, postite, nemojte živjeti u grehu, kao do sada. Pročitajte pokajne kanone, na kraju posta se pričestite, pa onda kad vas venčamo, onda će stvarno biti tačan taj tekst, što kaže, to što ste čisti, što je u braku, onda idu blagoslovi, blagoslov za blagostanje, pa da više imate, pa da drugima pomožete, pa blagoslov za dobro potomstvo, pa blagoslov za dobro zdravlje. Znači, sve to, znači, ide uz jedan takav pristup. Znači, ovakav pristup da živimo u grehu, što kaže, i da samo dođemo, da se prijavimo i da se menčamo, evo da posle dođe satana da naplaćuje te dugove. Ja sam to figurativno tako objašnjavao, kao ako neko padne u blud, tako, zaduži se kod satane 20.000 nebeskih evra. To je za jedan blud. Pa ako živimo 5 godina u bludu, ja onda za žurenca, to je 4-5 miliona. I ona, žena tako živjela, pa ovo muž tako. I ona kad se to spoji, znači, bluđimo sa dugom od 10 miliona evra. Pa kad sad ona uđe da naplaćuje i kamate, onda leti penis. I onda se razvedu za 6 meseci. I ne znamo zašto se to desi. Pa zato se desi, što kaže, nismo ušli onako kako treba. Ajde, još samo jedno pitanje, pa da... Više konstatacija, ako se izčešće ovog predavanja od promocije knjige u Osnovi Voždovac, htio bih da pohvali knjigu o Svetu Nikiforu. Lepo znam nešto najprije što je čitati. Da, evo i mi ćemo da je pohvalimo zaista jedan divan primjer smirenja. Lepra je da izlečiva bolest, znači koja je vrlo opasna i zarazna. I znači, čovjek polako gubi, možda da postane potpuno nepokretan, možda izgubi delove tela, možda da oslepi. To se sve desilo Svetom Nikiforu Lepoznom, a koji je izrastao iz jedne, iz jednog krila starca Pahomija, koji je bio starac i Svetom Nektariju i Svetom Antimonu. Antimon je bio sveti starac Svetom Nikiforu i tako dalje. I Sveti Nektar ima svoje učenike, znači to je jedna plejada divnih svetaca.
iz 12. veka. I vidite, takav jedan čovjek koji je, mislim, nije mogao da živi ni sa svojom porodicom, mora da živi 40 godina na hijasu u izolaciji sa leprom, na kraju potpuno slepo, potpuno nepokretan. Nikad ga niko nije video neraspoložen. Nikad ga niko nije video ljutog. Nikad ga niko nije video bez nade i bez radosti. Eto nama primjera da se postidimo. Zašto se mi tu svađamo, zašto se mi tu stalno, što kaže, oko nekih strica i sitnica. Pa sam tako juče predložio, bila bi lepo ovako jedna duhovna mera za sve nas. Jedno tri mjeseca svi provedemo u zatvoru, pa da počnemo da cenimo slobodu. I da nam se kaže da smo bolesti na neke takve bolesti na neko vreme, što se smirimo malo. Jer mi ne znamo šta imamo, što kaže, imamo slobodu, imamo zdravlje, imamo mogućnost da se bolimo, da idemo na liturgiju, da se pričešćemo, da postajemo srodnici sa Gospodom i međusobno. A mi sad imamo neka važnija posla. Znači, đavo će da hoće da zaposli sa nekim glupostima, treba da se fokusiramo. I, znači, u braku je potrebno to smirenje. Smirenje i žrtva. Znači, i ljubav. Znači, tako raste ljubav. I onda kad umre bakica posle 50 godina braka, deda umre posle 10 dana. Jer ne može bez bakice. Ne mora da razmišlja o drugom braku. E to je prava ljubav. Se tako razvija. Nije ljubava na početku. Na početku je dopadnenje, imponovanje, simpatija, strast i tako dalje. Ali ljubav se razvija. Ali ona od vas zavisi. Znači, ako ulažemo ljubav, dobit ćemo ljubav. Hvala puno, Serafimo, hvala svima vama. Sad kad je bilo reč već o ovoj knjizi koju je otac spomenuo i koju je gospodin sad pomenuo, samo da vam kažem da kad budete izlazili iz naše sale, tu ćete pored imati jedan sto sa manastirskim proizvodima i knjigama, pa vidite šta vam je potrebno, pomozite i manastiru, a pomozite naravno i sebi. Достойно је сјакого истину блажити ћа Богородицу Христа блаженую и пренепорочную и Матер Бога нашего честнейшу Svjetovo dohranjenje pinskoje grijekova min, Gospodi pomili, Gospodi pomili, Gospodi pomiluj, Oče blagoslovi. Molitvama svetih Otaca naših, Gospodi se Hriste Bože naš, pomiluj nas. Amin.